Pročitamo vaš žiro, pa ćemo poslije da nastavimo. Evo dakle, ovo su tri praseta. Tri praseta i imam takvu knjigu u kući. Tako je. Bilo je jednom tri praseta koja krenuše u svet da potraže sreću, nisu mogli da se slože od čega je najbolje da naprave kuću. Usput su sreli jednog čoveka koji je... Zeca, ovo je bila zebrica, to je znači zek. To je zek, da. Ona je pogrešila, to je zebrica, ona je pogrešila, a ovo je zek. Usput su sreli jednog čoveka. Ona je mogu zebrica. Jedna pička.